Svet ovaj u stvari i nije tako rđav i zao, mada poneko plače i samuje i brine. Svuda je jednako suton na stare krovove pao, a nekome sutra svane, a nekom neće da sine. Ja volim da svima valja i verujem beskrajno da će u zoru svako lakše moći da diše. I sklapam oči i sanjam potajno to vrelo, to sjajno jutro od vetra i vlati što se nad krošnjama njiše. A sigurno je važno i od svega najpreče za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojiti. I kad se umoriš pseći i bude najcrnje veče, umeti svoj jastuk nadom zaliti i obojiti. I važno je i ovo, važnije od najprečeg. Kad se toliko lepote u sebi čuva i ima, umeti da niko ne zna, bar komadić tog nečeg, spakovati u pismo i razaslati svima. Tako će vek tvoj biti manje plesniv i zao, sa manje briga, samoće, plača, straha i tuge. I svaki put kad budeš komadić sebe dao, ličit će svet na tebe više nego na druge.